izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. I ponovo smo u studiju, a naši naredni gosti će danas imati premijeru dueta u 18 časova na YouTube. U Blic danu razgovaramo sa našom dragom Vanjom Mijatović i DJ Nebom. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Drago mi je da vas vidim opet. Dobar dan. I nama je drago da tebe vidim opet, a i tebe ovde kod nas u studiju. Prvi put, kako ste danas? Sjajno, kao ovo vreme. Super, malo smo pokisli. Malo kiša, malo sunce. Malo smo pokisli, mislim, bukvalno, ali dobro je. Vanja, pošto je ovde kod nas malo onako toplije, mi smo očekivali da ćeš ti ovde da legneš, da te ja možda malo hladim iza. Možemo da ponovimo scenu. Aleksandre, molite da stupi na zadatak. Nije kao u Dubaju, eto, nije kao u Dubaju, ali može da prođe. Evo, obožavam kod vas da gostujem, zaista. Sedi Nebo slobodno, ja ću od sad ovako. Može slobodno ovako. Može ovako, izvinite. Kao na psihoterapiji. Nisam šejk, ali mogu da te malo rasladim. Mogu da platim. Dobro. Da sam, znači, od sad samo kod vas gostujem, da vam kažem ovako mi je... Jel bi nešto da pojedeš, popiješ? Ne, super mi ovako. Okej, ovako, dobro. Pesma danas izlazi u 18 časova, ali tako? Šta me briga? Šali se. Tako je. Ponovili smo scenu iz novogodišnjeg programa. Gledaoci naši dobro znaju, sigurno. Ali ja zaista nisam znala da se to snima. Ja sam mislila da smo mi pravili pauzu. I ja sam legla ovako i Rada Manojlović i ja smo se... Ovde? Ne, u drugom studiju. Aleksandar ih je hladio lepo. Da, i mi smo se, mislim, sprdali. I joj, kad su mi rekli, još oni iz režije pitaju gde je Vanja, ne vidim, a ja legam, kaže gde ona leži. Tako da smo se mi, mislim, to je bilo slučajno, ali eto. Ali bilo je zabavno. Bilo je zabavno, da. Sad smo se malo podsjetili novogodišnji. Tako je. Ali da čujemo, nova pesma je tu, stiže danas u 18 časova. Tako je, trebalo je zapravo juče da izađe, ali dobro, dešavaju se problemi ko radi taj greši, mislim, i postoji i neka viša sila. Tako da danas će zapravo u 18, je li tako? Tako da jedva čekamo, zaista izgoreli smo juče. Juče smo jedva čekali, a danas tek jedva čekamo. Malo manje jedva čekamo. Znači tehnički problemi neki su bili upitni. Tako je, ali dobro, mislim, dešava se... Zahtevan je projekat. A dobro, ja znam da su mnogi pevači imali sa YouTube-om problem poslednjih par meseci. Mi smo imali problem sa kompjuterom. Nije YouTube bio problem. Nije to dobro. Nije YouTube. To nas čeka, to nas čeka. Rekao si da je zahtevan projekat. Zahtevan je projekat, ko se razume, u montažu, puno tranzicija, puno nekih efekata i onda je ne trebalo vremena. Malo smo mi, ajde kažem, izašli sa informacijom da će izaći pesma juče. Ali smo kiksnuli, što ja kažem, tako da danas je okej. Nikad se ne zna zašto je to dobro. A možemo našeg Marka montažera da pozovemo oko neke nedoumice slobodno posle konsultacije. Kod njega grešaka nema. Jel si se savjetovala možda sa astrolozima kada izbaciš pesmu? Pa da vidim da li... Jel sam dobro pitanje postavila? Prvo pitanje kad sam je pitao za pesmu, datum rođenja. Ja ovako molim, od datum godina, datum kad si rođen, rekao, ćeš ima me, hoćeš li broj lične karte, šta god, znači nije sporno. I numerolog je rekao jučerašnji datum. Tako je. Daj otkaz tom numerologu, molim te. A ne, to je najbolja varijanta da je juče izašla pesma. Ne, 10. i 11. Aha, dobro. Ok, onda ostaje numerolog. Sa tendencijom da bude više 10. Ali... Pošto je... Ali čak i danas je 12. Tako je. To ne smemo ni da pitamo. Ne smemo ni da pitamo za danas. Neba je idejni tvorac i on se pita za sve. On odlučuje. On je odlučio za juče i vidiš da super ti je ideja. Super. Čekaj, ko je sad kriv? Ti ili numerolog? Prihvatam sve na sebe. Numerolog je onda bio... Bio je u pravu. Numerolog, ali evo, ja sam prihvatio. Sve na moja leđa, sve. Sve kako treba da bude. Važno da je pesma lepa, da je tekst pozitivan, da ima pozitivnu tu neku konotaciju. O čemu vam zapravo peva tu pesmu? Pevamo o jednom lepom paru koji je Taman. Tako se i zove pesma. Kako je to par koji je Taman? Pa, baš Taman. Taman smo noćas jedno za drugo. Taman si moj, ne ideš ni jednoj drugoj. Moje sreće, ti si uzrok. Kako da ne? Pa kako da ne? Mislim... Može da se nađe. Ajde da prizovemo s ovom pesmom što više
parova, ono, što su taman, se kaže, zdravih i lepih vezat, ali zaista znam dosta devojaka, a i momaka, iskreno da budem, koji su za jednu zdravu i lepu vezu, ali ne mogu da nađu partnera. Sad, kad bi se ti ljudi spojili koji traže... Da budeš provodadžija. Pa zašto da ne? Ja volim da pomognem u svakom smislu, kako god. Eto, ako neko ima problem, javite se, pokušat ću. Pronaći ćemo rešenje za sve. Ova pesma, kada si mi pričala zapravo o tome kako će zvučati od prilike i u kom će smeru ići, mene podsjeća, nekako vraća me u period moje osnovne škole zapravo i pesama koje su bile tad na bitu, DJ Šone, neću da pevam sad, mnogo loše pevam, ali taj neki moment, Mija Ša, Elitni odredi, taj neki moment DJ-a i da kažemo, jel ima malo toga? Nema malo toga. Nema, ne. Skroz nešto novo drugačije. Totalno smo moderni. Ja sam mislila da nam vraćate malo. Ali tekst je kulturan, nemamo moderne izraze koje se danas koriste. Koji su to izrazi? Hoćete vi, gospođo. Rekamo, ti ću krenu izvoliti. Lanci, katanci, automobili i tako dalje. Felne žene, pare, marke, dolari. Da. Nismo željeli da budemo toliko moderni, baš smo malo... Ne, na nekom smo našem nivou, na onome što je publika i navikla, od pre svega mene. Tako da, jako lep pozitivan tekst. Jedva čekam da publika čuje, zaista. Baš se tako osjećam generalno ove godine. I kad mi je Nebo poslao tu pesmu i kad sam čula tekst i taj bit, nekako na prvu mi se zaista dopalo i odmah sam reagovala, odmah sam potvrdila da želim saradnju, jako se mi znamo zaista dugo i sarađivali smo i čekali smo samo tu neku pesmu da se desi i totalno neočekivano je došla u pravom momentu, ja bih rekla. I zaista se radujem. Nebojša, si ti na prvu onako znao da je to pesma za Vanju? Pa ja sam jedno 3-4 meseca čuvao pesmu i mozgao i razmišljao šta je kako. I u jednom trenutku je došla ideja sama po sebi da je pitam jednostavno da vidim za saradnju. Jer radio sam remix, dugo se poznajemo, stvarno imamo super odnos i ja mislim da je to to. I ona je prihvatila, krenuli smo u projekat i... Vidjet ćemo danas posle 18. Čekamo danas 18 časova. Da vidimo kako je sve to ispalo. Kako je Vanja bila za saradnju? Predivna. Ona je i kao osoba i kao što ja kažem lik predivna. Učestvovala u projektu od samog starta, što je mnogo dobro. Jer dešava se da producenti i pevači imaju neki odnos. Dođeš, odpevaš, on posle to zarola sa Tjunom i ne znam nija šta, ali i ona i cijela ekipa zajedno smo uhvalno na celom projektu bili. Od samog starta, od prvog njenog dolaska u studiju do posljednjeg. I nema autotjuna? Ne, nije ovo pesma tog tipa. Nemamo ništa protiv autotjuna. Ja sam obično dobra u tim predikcijama kako će nešto da izgleda. Obično dobro protumačim, sad nisam i onda mi je još zanimljivije. Čekam onda svi tih 18 časova. Na kom će YouTube kanalu biti? As Studio Ton. To je izdavačka kuća Aleksandra Acefronijevića. Ništa, onda svi pratimo i čekamo. Kada je DJ-sanje, DJ-sanje, posrbili smo ga. Pa naravno, pa mora sve na srpskom da se priča. To jako dobro zvuči zapravo, sviđam se, DJ-sanje. Ljudi često misle da je to lak posao. Pa lako je kada pogledate nekog sa iskustvom. Kao, na primjer, novinar, voditelj, ko ima iskustva, njemu je to lagano i ko gleda sa strane, to je... Istina živa, da. To je super, ali kad staneš za pult i kad ti sad, na primjer, trebaš da držiš ljude, držiš atmosferu 2-3 sata ili cijelu noć, zavisi koliko radiš, tu onda dolazi i životno iskustvo, i muzičko iskustvo, i poznavanje muzike i svega što ide uz to. I koliko zapravo traju te pripreme za jedan nastup? Pa... Ja često radim.
od 7 dana možda 5 radim. Tako da ja i 25 godina radim ovaj posao. Tako da ja možda sam u početku imao neke pripreme, ali sad mi je već to... Rutina. Rutina, tako da nemam kako god neka nova pesma se pojavi. Vidim da li je prikladan, nije. Dobijam dosta demo snimaka, promo od raznih izvođača. Tako da uvek sam tu da kažem... Na žurkama koju Vanjinu pesmu najčešće puštaš? Pa moj remix. Radio sam Vanji remix za pesmu Košta me. Tako je, fenomenalno. I to mi je u prime time-u, baš u disco fazonu i onda mi je za prime time. Vanja, raspoložena si za pesmu, čini mi se. Ovo je samo za sekund bilo. A sekund ove nove pesme? Ako jesi, sekund, bukvalno sekund. Zato. Taman, taman, taman smo noćas jedno drugom. Taman si moj, ne ideš ni jednoj drugoj. Dosta. Od koga je dosta je za danas, iskreno. Kažem, spavali smo, ja mislim, 2 sata. Ne vidi se. Hvala, ali se osjeća verovatno po glasu, jer smo i sinoć radili žurku i onda smo... Samo 2 sata spavali, tako da sad pravo kuće na spavanjac. Dobro, hvala ti što si nam premijerno ovako malo deli. Malo, eto, koliko sam mogla... Da zagolicamo maštu. Zbog vas, eto, inače nisam baš nešto za pevanje sad, ali dobro, dobro. Uvek si ti raspoložena. Znaš, ne bi mi ni palo na pamet da te nisam čula malo pre. A, za Košta me, da, da, pa dobro. Pevaćemo. Znači, to je pesma koju najčešće puštaš na žurkama, a koju ti, Vanja, najviše voliš svoju pesmu? To je možda ono najnezahvalnije pitanje. Pa da, zaista sve volim pesme, jer... Sve su mi kao deca. Šta si mi rekla pre neki dan, koju pesmu da ti je baš tvoja? Čekaj, ne trči pred rudu. Taman je krenula. Čekaj, sve volim, zaista, jer uvek idem negde srcem i biram samo ono što mi se dopada. Znači... Ali najomiljenija mi je zaista Košta me. Nije ljubav to, koja ima najmanje pregleda, ali je, tvrdim, jedna od najlepših mojih pesama i mogu da kažem da mi je kontrasmer i mogu da... Znači, idemo redom, pa šta znam. Neka bude da je za sada Nije ljubav to. Dobro. To mi je najlepša balada. Posle ove pesme, kakvi su dalje planovi? Kakvo leto vas očekuje, nastupi, znamo da vama pevačima i DJ-evima kreće sezona. Već je krenulo, da. Pa biće fino, biće radno, biće i u studiju. Paradno malo. Paradno teško, nemamo vremena za paradno. Biće malo radno, malo odmora, ali ne idem nigde, nego sam tu. Spremam još 2 nove pesme, to je još 2 dueta. Treba da se snime još spotovi, onaj studijski deo je završen, tako da još malo. Ili izlaze u toku leta? Trebalo bi ove godine, zapravo su 2, te trebale da izađu prošle godine, ali pošto se pošto je numerolog nije dobar. Nije, ne, nemoj tako, numerolog je savjetovan. Ne da na numerologa, pa to je. Ne, numerolog je bio... Ok, nego smo mi kiksnuli sa ovim tehničkim problemima. Tako da je on samo rekao da je to najbolji termin za... Sad brani malo numerolog. Dobro, branimo. Ali zaista je. Šalimo se mi malo. Hvala vam što ste bili danas sa nama. Hvala vam. Hvala ti još jednom što si otpevala mali deo pesme i čekamo tih 18 časova. Uživajte. Hvala vam što ste nas zvali.